ne propustite vašu omiljenu emisiju Talk Show. Premijera utorak 20 časova, a repriza četvrtak 22:30 i nedelja 17 časova. Svoju anegdotu ispričat će vam Branka Sovrlić. Prilazi mi čovjek i ono mi nešto priča. Ja mislim, ne čujem jer je galama šta ja znam. I onda ponovo on mi kaže i tek onda skontam da on meni priča na romskom. I kaže mi, jao, pa ne razume mi čovjek. Jao, znaš, kako, pa kako ste otpevali? Pa eto, naučila sam da pevam, ali ne razumem šta mi priča na romskom. Savet kako treba živjeti daće vam Miljan Miljanić. Nekako čovjek treba da bude skroman, ja opet ponavljam, u životu da bi lakše živio, ljepše živio i da se zadovolji sa nekakvim, ne kažem malim stvarima, ali sa običnim stvarima. Obične stvari su porodica, društvo, jeli, zdravlje prije svega. I upravo trebaju neke pare, ali ne toliko, fino to govori u nekakvom svetom pismu, odnosno ljudi koji se bave duhovnim stvarima znaju da kažu ne može se služiti dva gospodara i novcu, odnosno bogatstvu i Bogu. A evo šta Marta Savić misli o prevari. A prevara je već mnogo velika izdaja i velika stvar kad se nekome desi, kad ti živiš sa nekim, a prevariš ga i naneseš mu baš veliku bol. Svojim dobrim glasom zabavit će vas Kuki. Po te mazi, ko ti priča, dok te jutrom usna budi, da li se mene ne sjetiš. Da li za mnom srce žudi, da li za mnom žudi? Elena, Elena, dugo te kraj mene nema. Elena, čija li si srce?